2016. godine Saša Popović je zajedno sa svojim bratom osnovao farmu ovaca na jednom salašu kod Begeča. Međutim, brat je vrlo brzo odustao, dok se Saša svim silama trudio da poveća proizvodnju. Kako kaže, teške su godine iza njega, jer u ovčarstvu nije imao iskustva, pa ipak vrlo brzo je savladao osnovne korake, jer, kako kaže, ne voli da se predaje. Zato što on meni radi neki inat. Mislim, u svemu što radim, radim inat. A ne znam, da dajem nekom preporuke kako da radi, prvo mora da upozna dobro samog sebe i šta želi. E sad, ja sam želeo da napravim farmu od nekih 100 ovaca, na kraju kraja uspeo sam. I dalje je to, da kažemo, muka, slatka muka. Ja volim da radim, meni to nije problem. I nalazim se u tome. Šta sam još hteo da vam kažem? Ali nije lako, to si mi rekao. Nije lako, ali ja bih rađe ovo radio nego sedeo 10 sati za kompjuterom. E sad, opet, eto, to je moja prednost što tiče ovoga. Neko ne, recimo da sam se pronašao. Školu je morao da plati, dodaje naš domaćin, ali valjda je tako u svakom poslu kojem se posvetiš. Međutim, vremenom shvatiš šta zapravo od ovce zahtevaš, pa joj na osnovu toga i pružaš, ističe Saša. On ne ide ka proizvodnji priplodnog materijala, već ga zanimaju isključivo jagnjad za konzum. Ja ne idem na tako intenzivan pristup, zato što za intenzivan pristup treba imati i mašine da bi se sve to opskrbilo, s jedne strane, i s druge strane i ljudstvo koje bi to pratilo. Ja na mojoj farmi ne živim, samim tim ne mogu da pratim stanje na terenu konstantno 24 sata kao neki farmeri. I na taj način ja idem na neki prirodni ciklus, odnosno pustam je u pripust u vreme kada je to sama ona traži, znači 6. i 7. mjesec, i očekujem jagnje tokom zime, onda kada ja nemam obaveza, odnosno kada se njima mogu posvetiti. Ranije sam čak imao veći prosjek jagnjenja, ja sam stvarno pokušavao da ostvarim na prosjeku velik broj. Sam mi to nije cilj, idem na to da dobijem neku priču od nekih, pa na 100 ovaca, 120, 130 jaganjaca, gde mi je to sasvim prolazna priča. Saša na farmi sve radi sam, te mu je pomenuti plan smislen kako bi mogao sve da postigne, a od prošle godine je realizovao još nešto. Naime, teška je bila 2020. godina, plasman je bio otežan, a cena ispod svakog minimuma. Te je Saša, kako kaže, morao da se snađe, da preživi, pa je tada došao na ideju da ljudima u Novom Sadu svakog vikenda ponudi svežu, toplu jagnjetinu. Prošla godina je napravila haos na tržištu po pitanju korone, iz razloga što nema slavlja, nema svega onoga što inače ima, nema. Pa samim tim nema prodaje jagnjetine, jer jagnjetina je na neki način luksuzna roba koja se jede maltene samo na slavljima. I pokušavao sam ja tu da prodam određenim i industrijama i pečenjarama, no to nije urodilo plodom. Niti sam imao priču s njima kako sam, mislim, nuđena je cena od nekih 200 dinara po kilogramu, u kojoj ja pretpostavljam se ni jedan ovčar ne može naći. Ja sam krenuo krajnje eksperimentalno, rekao, hajde da pustim poruku svime ko me znaju, krenem s nekom cenom pečenja s doslovno kućnu adresu, pa sad, eto, to se igrom slučaja i upornosti na kraju napravio još jedan dodatni posao koji mi, hajde da kažem, opet sad i olakšava plasman svojih jagnjaca. Najveća investicija u svemu ovom je vreme, dodaje Saša, a nemoguće je tako nešto raditi bez podrške porodice. Za sada ova priča lepo teče. Ljudi su navikli da ih vikendom obraduje toplo pečenje, te je naš domaćin stekao i stalne mušterije. Cena jagnjadi se blago popravila u odnosu na prošlu godinu, međutim Saša nastavlja sa svojom pričom jer ne bi želeo da izgubi mušterije. Već sam stekao svoje mušterije koje, da kažem, neću da ostavim na cedilu. Jedna stvar. Druga stvar, na ovaj način nikome, pa ni meni, ne stižu jaganjci u istoj kilažu istovremeno svi. Na ovaj način ja uvek koljem kada su u tovu,
uvek najveće jaganjce čistim iz tora, tako da slobodno mogu da hranim manje. Pa nemam uopšte problem sa prekoračenjem težine i sa staršću. Od 50 jaganjaca koji su stigli, neka grupa ima 33, neka 36, govorimo o proseku, neka par njih desetak imaju 40 kila i kogod dođe on pokupi srednju klasu od 32 do 35-6 kila, čak i manje. I onda u kojem smo mi tu priči da mi ostanu jaganjci od 40 kila, onda ih dajem ispod nekih cena, tražim ko će ih uzeti i tako dalje. Na ovaj način ja ne dopuštam da mi jagnje pređe težinu, uvek ide najveće i kraj priče. Ovo je praktično priča od njive do trpeze. Tim putem će Saša i nastaviti, pa zato ne razmišlja o proširenju farme. Ovo je broj koji on sam može da opsluži, a realizacijom ove ideje Saša kaže da se spasio je farmu. Jer da je plasirao jagnjad po ceni od 200 dinara i ispod koliko je bila prošle godine, teško da bi ovaj posao opstao, ističe naš domaćin. Tokom proleća i leta vrši uslužno šišanje. Prošle godine je ušišao 3280 ovaca, te uskoro našeg domaćina očekuju pune ruke posla. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.